Ćao svima ljudi. I evo imamo jednog malog smarača ovde. Kiki, javi se. Ćao. Aha. Ćao. I evo, došla sam iz Praga i današnji video će biti Prag haul. Ja uopšte nisam kupila nešto mnogo stvari. I za divno čudo nisam kupila ništa od odeće. Što je veoma čudno za mene, zato što ja gde god odem kupim mali milion stvari, to jest odeće, ali dobro, nema veze. Zadihala sam se, znala sam se, onda me ujedaš. Krala sam se, igrala sa njom, nemoguće, hoće da ide napolje. Ja moram da snimim video, moram da odem kod babe i tako to. Ali dobro, nema veze, izdržat ću nekako 5 do 10 minuta. Da, nisam se javljala, nisam snimila video unapred, tako da me nije bilo nekih 7-8 dana, ali nadam se da mi ne zamerate to. Nažalost, nisam snimala vlogove, ali vas danas, to jest vi ćete ovo gledati sutra, ili danas, kako god, očekuje vas jedan post na mom blogu koji je više lifestyle nego fashion, tako da to obavezno pogledajte i da malo mi je glas otišao, ali dobro, imali smo žuljke svaki dan, tako da ne zamerite. Pa da krenemo, ja u ovoj kesici imam otprilike sve što sam kupila, znači verovali ili ne, sve je stalo. Ja se izvinjavam u ovu malu kesicu. Ali dobro, i evo, prve tri stvari koje sam kupila su, evo, ušla sam u H&M naravno. Kiki, smiri se, molim te. Ovaj neseser, pošto je moj onaj u totalnom raspadu i kupila sam ovaj, on je bio nekih 5 evra. Sivi sa belim tačkicama, ne znam koliko možete da vidite. Što se tiče cijena, ja ću vam pričati u evrima, zato što onim njihovim krunama, znači, niko ne može da ostane normalan. Ja sam se totalno zbunila, mislim, znam da izračunam koliko šta, ali je mnogo, mnogo je zeznuto, zato što u menjačnicama vam ne daju uvek isto novca koliko bi trebalo da vam daju. Mene su zeznuli u jednoj menjačnici čak za nekih 5 ili 6 evra. Sljedeća stvar koju sam kupila, također u H&M-u, je ova maska za spavanje. Ovako. Na njoj piše sleeping i ona je bila jedna jedina. Htjela sam kupim i mami, ali nisam našla, tako da sam uzela samo ovu jednu. Videla sam da kod nas ima neka sa nekim pandom, ali ovakve nema. Smiri se, Kiki. Ja se stvarno izvinjavam zbog nje, ali ona je nemoguća. Smiri se! Strašno. Onda sam u H&M-u, to je bilo prvi dan, kupila ovu narukvicu. Bela sa zlatnim detaljima, ovako izgleda. Ona je bila nekih 7 evra. Mnogo mi se sviđa uz neki lep sat koji ću da dobijem od mame. Sviće savršeno. Sljedeća stvar, sad ću random vaditi zato što stvarno ne znam kad sam šta kupila. Kad sam ugledala Tezenis, odlepila sam, to je Tezenis, dobro sam izgovorila. To je ova italijanska marka donjeg veša i nekih tako random stvarčica. Kupila sam neke bokserice, to vam neću pokazivati sve na pranju. I kupila sam, u paketu je bilo dva para ovih čarapa, jer sam ja kupila shorts koji sam planirala da nosim tamo, ali naravno vrijeme je bilo užasno. I Nina nije mogla da nosi shorts, onda sam jurila čarape 3 dana i ja sam treći dan zanašla u Tezenisu. Naravno, jedna sam pocepala, ovo su druge, jedne koje su ostale. I super su stvarno, nisu one obične, imaju, mislim, baš su od nekog lepog materijala. Sljedeća stvar koju imam su ove tetovaže koje sam uzela u Sindeju i ovo ću verovatno dati moje sestri. Tako izgledaju. One su sada veoma popularne. Onda imamo, u H&M-u sam uzela ove tri maskice za lice. Izgledaju ovako. One su bile po 1 euro. Ova je za kao polishing mask. Ova je mineralna. I ova je
za čišćenje pora. Tako, nisam nikad probala ove njihove maske. Ako neko jeste, recite mi kako ste zadovoljni njima. Sljedeća stvar koju imam, i ovo je možda najveća stvar koju sam gubila, je ova vrećica kao ranac na kojoj piše shopping is my cardio. I nju sam također uzela u H&M-u, ona je bila 5 evra. Ja sam oduševljena, hoću ranac, mislim ne mogu da nađem to što ja hoću. Tako da sam ovo uzela za neko to prelazno vrijeme, prelazni period dok ne kupim nešto, mrzim je da nosim torbe. Tako da, eto, ona će biti odlična. Onda imamo još jednu narukvicu iz H&M-a. Nju još nisam otvorila. Ona je bila 5 evra. I onda imamo, kupila sam neka etiketa. Kupila sam 3 magneta čisto, eto, onako. Mada ja sam već bila u Pragu, tako da meni ovo ne treba. Ovo ću da dam babi i tetki. Mama je ovo uzela za sebe. Onda imamo, da, kupila sam jednu kapu. U Sjedelju, da. I posljednje dvije stvari su totalno random. Kupila sam ovaj labelo u H&M-u, zgleda tako. Mali je, totalno je mali. Od vanile, jer sam moj baby lips izgubila negde. Mislim, našla sam ga sad kad sam došla u kući, ali tamo nisam mogla uopšte se snađem, nisam znala gde je. A usne su mi bile tako suve, tako da sam ovo uhvatila prva. Nekiki. I ovo smo uzele, Mina, Tijena i ja, kao privezak prijateljstva, neka totalno random stvar. Ribica koja ima kao neku lupicu, ali neka fora, ne znam kako se to zove. Uglavnom, slatka stvar za privezak prijateljstva, kako god. I to bi bilo to otprilike što sam ja uzela, kao što vidite, ništa pametno, ništa veliko, neke sitnice. I to bi bilo to, nažalost, kao što sam rekla, nisam snimala vlogove, ali bit će vlogova uskoro i također će biti room tour, za to ste me svi pitali, tako da... Eto, nadam se da vam se svide ovaj video. Ako jeste, obavezno lajkujte, zapratite me na Instagramu, a mi se vidimo uskoro. Ćao!